sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. U selu Jastrebac desila se saobraćajna nezgoda u kojoj je kolima otac udario sedmogodišnjeg sina, nanevši mu teške povrede opasne po život, potvrđene novostima jutros u osnovnom javnom tužilaštvu u Vladičinom Hanu. Zamenica tužioca Ljiljana Petrović kaže da se nezgoda dogodila u ponedeljak u prepodnevnim satima, kada je DD, koji je upravljao vozilom na improvizovanom parkingu u selu Jastrebac, udario svog sedmogodišnjeg sina, koji je čučnuo da veže pertlu, pa se pretpostavlja da je nesrećan splet okolnosti doveo do ove tragedije. Dete je zbrinuto u Niškom kliničkom centru zbog ozbiljnosti zadobijenih povreda.